veliki. Ti bi meni bila na, u, to, u tih pet. I ja to ne sam znam, rekao, ja ne znam. Zato sam već izbacio osobe iz svog života. Ti bi okay. bila... Ne radi to ženje za čoveka. E, si skapirao malo poentu? Da. Ja ti kažem, sedi, zavali se i uživ. Ne, ali ti si skapirao. Da, po levu, da. Aha, jesam, jesam. Da, da. Nisi majke, ma. Ti bi bila, a znam da, dali su ti šest, ne, svi dobili 9, 10, tebi su dali 6. Da, i 13. I zašto nema prodavnice? Razmislim zašto je to tako. I zašto nema prodavnice? A druga stvar, vidi, mene su dali 3 budžeta velika prošle godine. Adi.